Pa uvijek sam želio da budem košarkaš, definitivno. Nisam baš plakao previše puta zbog nekog poraza, ali jesam zbog pobede. Kad smo recimo osvojili Kup Kralja u Madridu sa tau keramikom, tada mi se pre toga nedavno rodio i sin i bio sam jako emotivan. Pa dao bi sebi, kad bi mogao, 10 godina manje, to bih to promenio. Pa volio bi možda sa LeBron Jamesom da odigram 1-1, zato što mi je par drugara, kolega, reklo da je on neverovatno fizički jak i da želo bi da osetim, da vidim stvarno koliko je on spreman i fizički nadmoćan. U napadu ne bi imao problema sigurno, ali u odbrani da.